Za tebe se vezuje da si jedan borac, jedna snažna žena, uvek vedrog duha, nasmejana i koliko godina te ovako poslovno, hajde tako da kažem i poznajem, zaista jedan ozbiljan profesionalac. I o tome si govorila u intervjuima, da ti ne voliš da kasniš, ti nespremna ne odlaziš na set, to je tebi, predstavlja ti problem kad neko drugi kasni ili ne dođe spreman i ti to ne možeš ni dan danas da razumeš i si tako odrasla i ja se saosećam sa tobom tu, skroz. Jel ti nekad dosadi da budeš ta snažna žena, Ivaš Srljić, koja može sve, koja će peške prepešačiti pola Beograda i pitaće svi kako održava dobru liniju i ona će govoriti o tome kako treba da se hoda i da će sve sama završiti. Jel se nekad umoriš da želiš da budeš samo žena? Pa ja nemam uopšte svest o sebi da sam ja snažna, da sam ja borac. Takva ti je energija, Iva, iskreno. Svi moji prijatelji i ljudi koji mene poznaju, oni prvo to kažu za mene. I onda ja to čujem od njih. Ali ne umem drugačije. Ja umem samo ovako kako umem. I možda ponekad i nije dobro što umem samo tako kako umem. Zato što nekad treba reći, ne, a možeš ti to umesto mene da uradiš? A ja vrlo retko, skoro pa nikad ne kažem možeš ti to umesto mene da uradiš, nego ako ja mogu sama da okrenem 10 telefona, da odem na 12 sastanaka, ja ću sve to sama da ne bih nekog opterećivala i da ne bih nekom bila na nekom teretu i čak i kada je u redu da nekoga za neku uslugu pitam, ja se 5 puta izvinjavam pre nego što pitam jer je meni neprijatno to što pitam. Kako se snalaziš onda u ovom svetu takva? Pa ja mislim, ja bih voljela da sam ja drugačija. Jer mislim da neko drugačije vaspitanje i da neka drugačija životna koreografija danas donose veću lagodnost i donose čak možda i brži rezultat. Ne bolji rezultat, ali brži svakako da. Ima ljudi koji, posebno žena, koje misle da sve neko drugi treba da uradi. I ja ne osuđujem takav način ponašanja, ali to je nešto što se vuče iz kuće, iz doma. To je nešto što vas moraju naučiti kada ste mali. Ako vi tome niste naučeni, ja ne računam da neko drugi treba da... Ako je baš nešto, ja ću da pitam. Ako je nešto što stvarno ne mogu da rešim. Ali sve što mogu sama da rešim, sama ću pokušati da rešim. I neko će to da nazove borcem, neko će to da nazove nekom čak i hrabrošću, neko će to da nazove tom nekom snagom, jačinom, ali... Ali to smetalo muškarcima tvojim? Da li mi sve... Pa ne znam, nikada nismo o tome pričali, nikada mi niko nije rekao da mu smeta. Pa da si stekla možda utisak. Ali ja sam uvek volala muškarce. Ja volim da je taj neko više postigao od mene, više uradio od mene, da mu se divim, da od njega mogu nešto da naučim. Meni je to važno. Ja nikada nisam ni bila sa nekim koga ja treba nešto da vučem. To me ne bi privuklo. Ne bi bilo ni najmanje privlačno tako nešto. Zaista. Uvek mi je bitno da se dostignućima tog muškarca divim. Da ta dostignuća budu veća od mojih dostignuća i nemam problem sa tim. Ja nisam od onih žena koje se takmiče sa muškarcem. Ne. Ja mislim da je baš lepo kada si ti u zagrljaj tog muškarca siguran i kada on nečemu može da te poduči, njegovo veliko životno iskustvo. Čemu su te najviše podučili? Čemu su me najviše... Pa ne mogu sad da generalizujem. Ali dobro, onako. Da sve možeš sama. Pa ne, nije. To da sve mogu sama, to me niko nije naučio. To su me naučili u kući, moji roditelji. Oni su me tako, ne znam, oni su me tako vaspitali, u stvari vaspitali. Životne okolnosti koje su bile takve kakve jesu su me, još kad sam bila mala, naučile tome da ja moram da umem sama. Što je dosta, s jedne strane je dobro, jer nije dobro da dete onesposobite da se samo kroz život, da samo promiče kroz život. To nije dobro. Jer čak i neki ljudi koji tako prolaze kroz život, možda koji su možda malo više razmaženi nego što sam ja.
Ja, nažalost, nisam razmažena, voljela bih da jesam. To mi se mnogo dopada kada je neko razmažen. To je jedna divna osobina. I mislim da devojčica možda i treba da bude razmažena, zašto da ne. Krivo mi je, ja bih, da imam ćerku, baš bi nekako voljela da ona bude razmažena. Verujem ti, treba. To treba, stvarno. Da, baš je lepo. Baš je to lepo, da. Mislim da lakše prođu u životu. Usamljenost i samoća nekada, to jest samoća može jako korisno da bude. A kada u tvom slučaju ona preraste i da li je prerasla usamljenost, onako da sediš sama i razmišljaš o svom životu, da li ti takva kakva jesi, evo koliko već razgovaramo, imaš te trenutke ili ranijih godina se pitaš šta ću ja sa svojim životom? Pa ne, zato što ja sam oprezna u komunikaciji s ljudima i oni znaju da, na primjer, misle da sam ja sama onda kada uopšte nisam sama. I nisam se čak nikad ni prijateljicama poveravala. Ne volim to. Ne volim to da radim. Ne očekujem ni da se neko meni poverava. Ako je nekome lakše da mi se poveri, ja ću saslušati, dati neki savjet ako mogu da budem mudra u tom trenutku. Pokušat ću da pomognem, ali nisam neko ko će o sebi da priča. Stvarno nisam. I mislim da je dobro što je to tako. Zato što vi onda neke dragocene ljude u svom životu čuvate, neke dragocene odnose u svom životu na takav način, čuvate da ih ništa s polja ne ogrebe. A ja mislim da je to važno. Stvarno mislim da je to važno. Šta sama, budeš sama sa sobom i onda ne pričaš ništa ni kad si lošeg raspoloženja, ni kad imaš neke nedoumice? Mislim, mogu da pričam ako imam neke poslovne nedoumice pa da se nešto posavjetujem. Ali ne poslovne. Ali emotivno ne pričam nikad ništa. Stvarno nikada ništa nisam pričala. Zaista nisam pričala. Takva sam. Dobro je što sam takva. Mislim da je to pametno, svakako pametnije nego neko ko priča svašta, pa mislim se posle to prepričava i mislim, ljudi će pričati i kada ne pričate. Ljudi vole da pričaju drugim životima. Ali ne morate vi da im dajete bilo kakav materijal da oni pričaju. Pa dobro, to je istina. To je istina. Bar mislim da vi znate da vi ništa niste pričali, a to što će ljudi pričati, pa ljudi će pričati. Koja je najveća laž o tebi koju si čula? Jo, pa ne znam, sad uopšte, ne znam, stvar uopšte nisam ni, ne mogu da si mi rekla pred emisiju da ćeš ovo pitati pa da razmislim, pa da se setim ovako. Ali onako da te možda iznenadilo ili šokiralo ili nasmejalo? Pa ne znam, sad ne mogu ni da si me pitala, onda bi malo porazmislila pa bih se setila, sad ovako ne mogu ni da se setim. Znači nisi nikad usamljena? Da li sam usamljena? Ja mislim da je... Da sam usamljena? Pa usamljena nisam. Ne, to mogu da kažem da nisam. Čak i onda kada sam sama opet nisam usamljena, zato što umem da ispunim svoje vreme. Ja, na primjer, mnogo volim da plivam. I često odlazim na bazen. I kao mala sam trenirala plivanje i baš onako umem da plivam. Bolje se snalazim na bazenu nego na kopnu, sigurno. Dosta vremena provodim plivajući, dosta vremena provodim baveći se svojim telom, čitajući, gledajući neke filmove. Tako da nisam od onih koji će da sede kod kuće i da tako sad padaju neka tužna, otužna stanja, pre bih nazvala ta stanja otužnim. Nisam takav čovek, to mom duhu ne odgovara, zaista. Ne. Fenomenalno. Ovo je fenomenalno, ovo je i divna jedna poruka, posebno u ovo vreme kada dosta je ljudi koji su i anksiozni, i depresivni i onda samo uposlimo se, je li tako? Da, čovjek mora da se uposli. Ja kada pričam o tim svojim dugim šetnjama koje zovem u šali Kaldrma fitness. Ja pričam i o nečemu sasvim drugom. Vi ćete šetati, možete da slušate muziku, nije baš pametno da ne bi muzika bila preglasna pa da ne čujete šta se dešava oko vas. To ne mogu baš da posavetujem, ali to je dobro u svakom smislu. Bićete u dobroj formi, a kada govorimo o onome šta se nataložilo u vašoj duši, ako vas je nešto mučilo, pa vi ćete to rasuti po ulicama, toga više neće biti. Živa istina. I za to svako ima para, jer vam pare nisu potrebne. To nije nešto gde vi treba da uložite neki novac pa odete u teretanu, pa imate trenera, pa neko možda to ne može.
Ali ovo sigurno svako može. Sigurno može. Da. I lekovito je 100%. I lekovito ja je. isto volim jako da šetam. Da, i sretnete razne ljude usput, popričate s nekim. To je uvek dobro. Otkud ti u politici? Otkud ja u politici? Da. Pa, eto, dogodilo se tako u životu da sam pozvana i meni je zadovoljstvo da budem tu gde jesam. Ti si odbornica. Ja sam odbornik u Skupštini grada. Zadovoljstvo mi je da budem tu gde jesam zato što izuzetno poštujem našeg predsjednika Aleksandra Vučića i verujem u to sve što on radi i nikada ne bih bila tu da u to ne verujem. I to je ono što moram da kažem. A mislim da mi je to dosta pomoglo kada govorimo o, ne znam, kada govorimo o tim međuljudskim odnosima, o karakterima raznolikih ljudi, od kad sam ušla u tu priču, upoznala sam i svoje prijatelje na neki drugačiji način, što mislim da je bilo dosta lekovito. Svoje prijatelje na drugačiji način? Da, baš prijatelje, pričam baš o prijateljima. Dobro. Ljude koje sam stvarno smatrala prijateljima. Znate, neko će vam... Vidite način na koji vam se obraćaju. Promenili su se od kad si deo Srpske napredne strane. Nekada će neko možda odjednom hteti da vam bude prijatelj, nekada neko više neće hteti da vam bude prijatelj, a ni jedna ni druga stvar nisu razlog da vam neko bude ili ne bude prijatelj. Mislim, prijatelj. Mi smo valjda ljudi jedni prema drugima, postoje razne teme o kojima možemo da razgovaramo. Nisu to samo te teme. I to mi je, na primjer, bilo neobično ovako kada govorimo o nekim saznanjima u međuljudskim odnosima. Pa dobro, to je baš neobično i baš neobično, onako tužno. Ne, to je važno, to je dobro. To je dobro, da. Iva, jednostavno. Sve je to dobro, sve je radost. Pa to jeste dobro, to je stvarno dobro. Zato što vi onda pametnije posmatrate sve oko sebe. I ja mislim da ga ja danas puno pametnije posmatram nego pre, na primjer, 15 ili 20 godina kada sam bila mnogo mlađa. Da li je istina kada si imala nezgodu na snimanju i polomila obe ruke, da ti je jedan naš glumac, pretpostavljam da ni sad ne želiš da ga imenuješ, poslao poruku za desnu ruku, kako ti je napisao, kojim si potpisivala? Pošto se ta nezgoda dogodila 2 dana posle izbora tada. Da, jedan kolega mi je poslao poruku, pošto su meni, ja sam obe ruke slomila, ali desna mi je operisana bila, da li je to ona ruka kojom sam dala svoj potpis. I da mi je to poslao neko koga ja ne poznajem, pošto raznih je komentara bilo i uglavnom su bili komentari tako neukusni i neljudski na taj način. Ja mislim da, znate, kada neko može tako nešto da vas pita, to dosta govori o tom čoveku. To govori o tom čoveku sve. Kada neko utroši vreme, pola sekunde na takvu rečenicu da napiše svojoj koleginici, to dosta govori o tom čoveku. Ja sam naravno pristojan čovek. Ja neću reći ko mi je to napisao. Nije ni važno ko mi je to napisao. Zaista je nevažno. Možda čak ne biste ni znali ko je taj čovjek i da vam kažem. Nije ni važno, zaista. Ali mene fascinira zaista i zabrinjava, prvenstveno me zabrinjava, to da valjda je osnovna ljudska potreba kada se nekom nešto loše desi, neka nezgoda, kada neko na neki način nastrada, fizički. Znači sad govorimo samo o tome. Da je osnovna ljudska potreba, čak i ako ti taj neko nije drag i nije simpatičan, da kažeš ili da ništa ne kažeš, a pomisliš, pa baš mi je žao što se to desilo, baš nezgodna situacija, ili da kažeš želim ti brzo oporavak. Čak i ako se s tim nekim ne slažeš. Ako si gospodin, to potiče od kućnog vaspitanja. Pre svega čovek. Ne mogu uopšte da shvatim taj... Mislim, da se odmah razumemo, nije bitno ko za koga, mislim, bitno je ko za koga glasa, ali imaš svoje pravo da veruješ i da budeš deo partije u koju veruješ. I meni je to potpuno jasno. Ja nisam nikoga nikad napadala, a ja sam iznapadana. Ja nikada nisam ružnu reč ni o jednom kolegi rekla, nikad. Niti ću, jer ja sam, opet se vraćamo na ono, iz jedne kuće gde se vrlo bavilo time u šta ću da odrastem. I znam
kako čovek treba da se ponaša, posebno jedna dama, a ja sam svuda napadnuta. I ja sam svima u jednom trenutku, ispadoh ja kriva. Najlakše je bilo napasti mene. Mislim, kada govorimo o mome snafu, ne pričam sad o to je, znate, ja to ne mogu da razumem. To je pomalo i dirljivo, pomalo i, eto, razočaravajuće, ali nema veze. Evo, ili ja treba da budem kriva za nešto, za što ne znam, za svoj, ja sam sad kriva za svoj izbor i za svoj stav. Pa znate kako? Ja imam stav, imam hrabrosti da svoj stav kažem. Što je odlika nekoga ko ima karakter. Prema tome... Znači, možemo da shvatimo kako su glumci, kako bismo jednostavno objasnili, kako su glumci, tvoje kolege, neke od reagovale na tvoju funkciju i članstvo u Srpskoj naprednoj stranci? Pa ja ne znam, to morate njih da pitate kako su reagovali. Ja znam kako su reagovali ovako, čitajući to po tim društvenim mrežama. Negativno? Pa mislim negativno, naravno negativno, ali znate kako? Vidite, ja ću reći ono što mislim kada nekoga poštujem i u tome je mnogo veća hrabrost nego da ja, ako mogu nešto da dobijem, uzmem i dobijem, a ne kažem ništa dobro, nego se bunim od toga da ja stvarno čestito i pošteno podržim onoga koga hoću da podržim. Ja sam u svom izboru onoga iza koga sam stala vrlo fer. I vrlo sam odana i to je jedna divna i lepa osobina u vremenu u kome uglavnom niko nikome nije odan. Nego se sve nešto meri, sve nešto premerava. I Sergej Trifunović je politički aktivan i mnogi drugi glumci. Je li dobro i pametno to možda za tvoj posao, za posao glumca da se politički opredeli, javno istupi? To je pitanje. Da li je tebi više donelo ili oduzelo što se tiče posla? Pa ne znam, ja sad to previše me rano pitate to pitanje, to će tebi pitanje postaviti za nekoliko godina, ali ja živim ovako kako živim. Ništa se nije promenilo. Stojim iza toga, iza čega stojim. Da li se promenilo, ja se, kako da vam kažem, isto borim kao što sam se od uvek borila. Ništa se ja manje ne borim, ništa se ja ne uljuljkavam, ništa se ja ne pravim važna, ništa ja nisam... Ne, ja sam isti ovakav čovek bila i pre nego što sam u sve to ušla. Za sebe se i dalje podjednako borim kao što sam se borila i ranije. Prema tome, da li mi je oduzelo? Nemam ja vremena o tome da razmišljam, zaista. Stvarno nemam vremena. Ako ćemo da pričamo o tim komentarima kolega, ni o tome nemam vremena da razmišljam. Jer ja radim svoj posao. I na ovoj strani se borim. I borim se, samo moram da kažem, za još nešto. Znate, ja moram da kažem, stvarno se snima više nego što se ikada snimalo. Zar to nije u redu? Zar to nije lepo? Imam pravo ovo da kažem, jer sam kroz razne faze i sfere prolazila kroz bavljenje ovim poslom i kroz razne amplitude. Imam neko iskustvo. Ja nisam neko bez iskustva koji je tek tako došao pa sad ja vama pričam površno tako neke rečenice na prvu loptu. Ne, ja ovo govorim sa iskustvom. I mislim da osnovno kućno vaspitanje i osnovno onako, jedna osnova dobrog kućnog vaspitanja nalaže da kažeš da, jeste, stvarno, baš je lepo što se snima više nego što se snimalo i što će neki ljudi, posebno neki mladi ljudi, a ja znam koliko je to važno, kada ste mladi, kada počinjete, dobiti svoju priliku, lakše možda nego što smo je mi dobijali. Rekla si u jednom intervjuu da si bila strašno ljuta i razočarana, sad ja to malo onako preterujem, što nisi bila gost kod Branka Kockice. Eto tebe, onda smo čitali da ste vas dvoje baš i odbornici. Da li si mu rekla? Jesam.
Jesam, rekla sam mu, pa ti ne znaš, Branko, koliko sam ja bila ljuta na svoje roditelje. Što ja nisam bila jedna od one dece koji su sedeli tamo kod tebe u emisiji Kockica. Ja sam toliko bila ljuta na njih. Dođe, na primjer, dođu neki naši kumovi koji nisu ni živeli u Srbiji i njihova ćerka preko veze, pošto je tata bio producent, ona se nađe u emisiji kod Branka Kockice, a ne ja. Rekao, Branko, misli, stvarno to nije bilo fair. Nema smisla. Ali stvarno nema smisla. Mnogo se smejao, Ali mnogo bi bilo to interesantno, zato što si to izjavila i evo vas sada ovde kao odbornici. Romani, ti stvarno nije ni čudo što ti govoriš i odstranjuješ sve ono što ti ne koristi u životu, jer ti imaš mnogo posla. Ti i pišeš i 3 romana si objavila. Da. Kako si zadovoljna, kako su prošli, kako tiraži? Kad si prvi objavila? Koliko ima godina? Prvi roman sam objavila, ja mislim 2010. da je to bilo. Ne mogu uopšte se setim. Da, to je Nemaš pojma koliko te volim. Da, jeste, da, bila si. Ali evo, sad ću baš nešto da ispričam u tvojoj emisiji, pošto me stalno svi pitaju za tu 3. knjigu Voleti u Beogradu, koja je zbirka ljubavnih priča kroz 30 beogradskih ulica, 30 beogradskih ljubavnih priča. Da. Ta, na primjer, knjiga je knjiga koje više nije bilo u knjižarama. Dobro. I meni se stalno dešavalo da mi oni koji vole da gledaju seriju, uopšte ljudi koji me prate na društvenim mrežama pišu gdje možemo da kupimo knjigu, gdje možemo da kupimo. Rekao, ne možete više nigde, knjiga je rasprodata. Ali, evo nečeg novog kod tebe u emisiji, biće opet prilike da se knjiga pročita, zato što sam ja sklopila jedan dogovor sa Službenim glasnikom, gde će oni izdati moju knjigu i eto, od negdje, ja mislim, rekla bih, sigurno će na oktobru u okviru sajma knjiga biti moja knjiga. Hoćeš dopunjavati nešto ili baš? Ja sam dopunila, napisala sam nekoliko novih priča, da. Zato što tada kad sam ja pisala tu knjigu i kada je ona izašla, na primjer, još nije bilo Beograda na vodi, a priča je kroz beogradske ulice, opisane su razne beogradske ljubavne priče. I sada sam ubacila i te delove grada i neke nove kutke Beograda. Pošto svaki kutak u ovom gradu nas podsjeća na nekog koga volimo, koga smo volili, koga smo tu upoznali, koga smo sreli, za kim čeznemo, za kim... Svako ima nešto što ga u gradu podsjeća na nekog ko je njemu drag i važan. I ja sam oplemenila knjigu sa dosta novih priča i čak nekih priča, neke sam izbacila koje su bile ranije, ubacila neke nove. Mislim da je sada dosta bolje nego što je bila. I pred svaku ide po jedan stih koji ima neke veze sa temom knjige i sa tom ulicom. Prelepo, prelepo. Šta misliš, jesi više bila voljena ili si više volela, ako govorimo o muškarcima? Da li sam više voljena? Postoji neki aparat da se to izmeri? Pa ne znam. Neki toplomer za ljubav. Računala sam da ti imaš, da mi otkriješ. Toplomer za ljubav. Ovo zvuči kao naslov neke narodne pesme. Toplomer za ljubav. Odlično ti je. Toplomer za ljubav. Sviđa mi se. Pa zar ne? Nekako mi zvuči baš kao da bi neka narodna pevačica mogla da otpeva neku pesmu. Toplomer za ljubav. Možeš i da napišeš pesmu. Zašto da ne? Toplomer za ljubav. Toplomer za ljubav, by Iva Štrljić. Da li me voliš 37 ili me voliš 45? Dobro, i Ceca je pevala 39:2. Molim lepo. Eto. Toplomer za ljubav. Ali 39:2, to je vruća ljubav. Velika ljubav. Gori. Jesi više bila voljena ili si više volela? Pa ne znam, odgovori mi na to pitanje. Mislim da je sve bilo baš onako kako treba da bude i uvek je tako kako treba da bude. Zavisi šta kome prija. Ponekad je možda u životu vaš minimum ono što je nečiji maksimum. Istina. To isto može da bude. I onda se ne treba ljutiti, zato što zavisi koliko ko u svom srcu ima mesta za nešto. To je isto tačno. A ponekad se te vaše mere dobro uklope. I to je u stvari najlepše. Ali kako god da je, važno je da je vama tu gde jeste udobno. Da je taj zagrljaj vaš broj. Da vam nije ni previše šlampav, ni previše uzak. Da vam je u njemu udobno. To je najvažnije. Sad, uvek je bitan onaj moment kada vi dolazite u nečiji život. Šta se u životu tog čoveka tada dešava?
i šta se u vašem životu tada dešava. Mnogo je sve važno. To je najvažnije. To je najvažnije. Taj trenutak je u stvari ono što je odlučujuće. I možda nekad se dogodi da na taj trenutak duže treba da čekate. Ali je važno da se taj trenutak dogodi, da tog trenutka bude. I ima jedna dobra stvar kod moje profesije, na primjer. A to je to što vas ona nauči da ljude razumete. Vi ne možete da se bavite ovim poslom ako ljude ne razumete, ako ne razumete različitosti kod ljudi. Ne može svako da bude isti kao vi. I to vam onda pomaže i u emotivnim odnosima, pomaže vam i u prijateljstvima, pomaže vam i u poslu. Ta mogućnost da onoga ko sedi preko puta vas razumete. Jer ćete sutra vi morati da odigrate nekoga koji je sličan tom nekom. Da. Dobro, ti tražiš inspiraciju. Pa to je tačno, tražim inspiraciju. Jel postoji neka uloga koju bi stvarno onako zamišljaš ili ne sad uloga, da li je to neka problematična žena koju bi baš voljela da tumačiš, da imaju divne neke uloge. Sharon Stone se ugojila koliko kilograma zbog one uloge u filmu Čudovište, ako se ne varam kako se zvala. Tako neke žene. Ja bih baš voljela potpuno iz kontre sada da te vidim. Pa, ja se stvarno trudim kad god dobijem neku ulogu da ona bude drugačija od prethodne uloge. Da. Čak i ako je u samom tekstu slična, opet da bude drugačija. Evo, sada me čeka jedna serija lepa koju sam radila u produkciji Lazara Ristovskog. Krunska 11, gdje igram Jagodu Petrović. Ona je gastarbajterka, živela je u Frankfurtu, ali inače je iz Jagodine. Jagoda iz Jagodine. Divno. I sad prvi put igram mamu. Ali ona naravno živi u Krunskoj. Ona živi u Jagodini. A u Jagodini? Da, ona živi u Jagodini, ali svako malo dolazi u Krunsku. Tako da ima svoje razloge zašto ona tamo dolazi. Jako je simpatična uloga, jedva čekam da gledam seriju. A to je nešto što možda do sad nisam igrala, zato što ona i priča kao ljudi koji govore, na način kako se govori u Jagodini, tako ona i priča. To sam, na primjer, ja želala da tako bude, u samom tekstu nije tako napisano, ali sam pitala da li bih ja mogla onda tako i da biće zanimljivije. I onda sam vežbala taj način izgovora. Znam da sam otišla u Španiju na more i bila sam u Marbelji i onda sam nasnimila sve na jedan dečko koji je baš iz Jagodine, on mi je snimio kako govore oni ljudi koji žive u Jagodini i ja sam to slušala tako cijelo leto. Mislim, cijelo to letovanje sam provela slušajući u stvari jagodinski način izgovora da bi mi ušlo u uho. A pored toga igram i pevačicu Gocu, to je narodna pevačica koju igram u filmu Kruna Vasilija Nikitovića, gde pevam jednu pesmu. Pesma se zove Alaj bi se bum bum. Naslov pesme dosta toga govori o Goci, o Gocinom karakteru, a pesmu je pisao Bregović. Pa dobro, ima smisla. Ala bi se... Kako? Gledat ćete me u nečemu različitom, ali ono što ja, na primjer, nikad nisam dobila. Stvarno nikad. A obično glumice tako počinju. Igraju neke tako romantične likove, neke fine dame, zanesene, čeznutljive, zaljubljene, prefinjene. Ja nikada nisam dobila takvu ulogu. Nikakvu baš onako zanesenu i prefinjenu nisam igrala. Najsvedeniju ulogu koju sam dobila sam igrala u Azbuci našeg života, gdje igram Karlu, sekretaricu glavnog lika. Ali da sam sad dobila baš neku ulogu koja je tako romantična žena. Pa inspirišeš. To bih, na primjer, volala da dobijem, da to bude nešto što je možda bliže meni. Jer ovako ljudi vide sve ono što je mnogo daleko od mene. A nikada ne vide ono što sam baš ja. I možda se najviše vidi, kada govorim poeziju, to nešto što je najbliže moje duši. Pa se onda često desi da govorim poeziju na Instagramu i uopšte predstava u kojoj igram. Tako si, to su bili posebni trenuci tvog oca i tebe i kada si odrastala. Da, kada sam bila mala, on je voleo da mi čita Jesenjina. Ja sam čak na početku kao devojčica, to je simpatično, onako jedan moment iz detinjstva, mislila da sve što se piše treba da se piše u stihu. Jer sam ja gledala stalno Jesenjinove pesme onako napisane u strofama i u stihovima. I onda su razvali roditelje da vide šta je sa tobom. Da vide šta je. Sva deca pišu normalno, od početka do kraja lista, ali ja to sasečem onako da izgleda kao da je stih i da izgleda da ima nekoliko strofa. Proletelo mi je vreme sa tobom. Toliko toga si lepog i pametnog, što je mnogo važnije, rekla da
Mnogo sam srećna što si bila gost u Pričaonici. Hvala, baš je bilo lepo i stvarno sam i ispričala neke stvari koje nikada nikome nisam pričala. Ali eto, pošto si ti takva kakva jesi, fina, ljubazna, pristojna i odmerena, onda u stvari lako navedeš čoveka da kaže više nego što bih hteo. Hvala ti najlepše. Hvala ti najlepše. Lukavo je to. Ja sam uživala. Hvala još jednom, Iva. Hvala. Vidimo se naravno i na sajmu knjiga i da govorimo i o novim knjigama, ne samo i o ulogama. Neverovatna jedna žena. Krenula sam zapravo najavu govoreći o tome da ona ne voli da se hvali, nema ni potrebe. Mi smo tu da je hvalimo i srećni smo što je ona upravo i naša glumica Iva Štrljić je bila u Pričaonici.